Dobar dan! Dobar dan. Kako je? E, izvolite. Nova lokacija, nov prostor. Jeste. I čuvena magična reč, dekarbonizacija. Slušamo je u vestima, slušamo je u razno raznim emisijama. U ovom slučaju se radi konkretno o automobilima. Šta mi ovde zapravo radimo? Pa u suštini ovo je proces dekarbonizacije motora koji uklanja garež iz motora, iz unutrašnjosti motora. Sa ventila, siceva ventila, čela, klipa, znači iz kompresionog prostora i jednim dobrim delom na izduvnoj grani, gde je EGR, DPF, katalizator i tako dalje. To je ono što mi radimo, tehnologiju koju posjedujemo i to je nešto što nudimo ovde u Srbiji, u Beogradu, na novoj lokaciji, kao što ste rekli. Ova sad nova lokacija ima više prostora, više mesta, može više vozila da se radi, tako da smo obezbedili uslove jer imamo i zahteve velike posle toliko godina bavljanja ovim poslom. Šta se zapravo radi u dekarbonizaciji motora sa unutrašnjim sagorevanjem? Kako to funkcioniš? Pa u suštini to je tehnologija, sam proces je elektroliza vode. Znači, mi smo napravili mašinu koja u suštini radi elektrolizu vode. Proizvodi vodonik elektrohemijskim procesom, vodonik i kiseonik koji se ubacuju u unutrašnjost motora, znači to je gas u pitanju, ubacuje se preko usisne grane i ono što je zanimljivo u suštini, vodonik ima to svojstvo da vezuje za sebe čestice gareži pod određenim uslovima koji postoji u motoru, to je temperatura, to je pritisak i tako dalje, vezuje za sebe čestice gareži, pretvara ih u gasovito stanje i kao takvo izlaze iz unutrašnjosti grane. Eto, to je u suštini, tehnologija je proizvodnja vodonika, mašine su prilagođene nameni u automotive industriji za čišćenje motora, jer namene su raznorazne što se tiče elektrolize vode i vodonika. U ovom slučaju to je uklanjanje gareži iz motora. Eto, to je. Ono što bi potencijalne korisnike interesovalo na prvo mesto, da li se u tom tretmanu bilo šta može desiti negativno motoru, da li se može naneti neka šteta ili nešto slično? Pa evo da počnem već posle 9 godina bavljanja ovim poslom i sigurno, barem kod nas, ovde preko 10.000 vozila urađenih, preko 50.000 vozila u inostranstvu, jer mi izvozimo mašine, proizvodimo, to su i jedine sertifikovane, CE sertifikat imaju i mi izvozimo na razna tržišta. Znači, iskustvo je preko 50.000 vozila da nijedan kvar nije do sada zabeležen. Druga stvar, ono u stvari što je bitno, vodonik je gas koji jednostavno sagoreva, ne ostavlja tragove, vezuje, to je opšte poznato u nekim drugim situacijama i tehnologijama, da vodonik vezuje tu garež, jednostavno nema nikakav uticaj. Negativan na motor u smislu dodatnog prljanja ulja, začepljenja DPF-a, jer su čestice u gasovitom stanju. Drugo, vodonik ne povećava temperaturu u kompresivnom prostoru. Jer zabluda neka, vidimo, postoji i na internetu i priča se da podiže temperaturu, pa to spaljuje čestice, pa se tako čiste. Ne, vodonik samo pretvara u gasovito stanje te čestice. Da, to je česta briga čitalaca, to sam primetio. Temperatura se ne pomera. Znači, jednostavno, mi vršimo meranja non-stop, dijagnostičke uređaje koristimo, na izduvnoj grani i u cilindrama se ne diže temperatura sa vodonikom. On jednostavno samo vezuje hemijski i izbacuje, da kažem, na izduvnu granu. Znači, nema nikakve negativne posledice, negativne efekte po motoru. Dakle, i ta dodatna garancija, to je prisustvo DC mašina u stranim zemljama. Pa hajde da ih nabrojimo, čisto da se zna. Pa evo, mogu da kažem da prva mašina koju smo inače izvezli pre 5 godina, kad smo i dobili CE sertifikat, je bila Velika Britanija. Nakon toga je usledila Nemačka, Danska, Švedska, Češka, Slovačka, Mađarska, Bosna i Hercegovina, Nemačka na nekoliko lokacija i tako dalje. I ajde da kažem, to je ovako jedan lep, zavidan broj mašina. Pokazale su se, dokazale su svoj efekat, svoj kvalitet, a naravno opet da se vratim na ono, ne bi mogli ništa to i da izvezemo i da nudimo, da nije sertifikovano. Znači, mašina ima CE sertifikat i to je jako bitno. Ono što vozače kod nas možda i najviše interesuje je, ako imaju problem sa izduvnim gasovima na tehničkom pregledu, da li tretman dekarbonizacije motora može da im pomogne? Pa evo, iskoristit ću priliku i da pobrojim u stvari koje su pozitivni efekti. Pod broj 1, ovo što se trenutno i dešava sa merenjem izduvnih gasova, štetnih izduvnih gasova na tehničkim kontrolama i tehničkom pregledu, to se odavno radi u inostranstvu. I nekako smo uvek imali više razumevanja za našu tehnologiju u inostranstvu, zato što znaju, jednostavno, taj problem gore postoji. Odnedavno je krenuo i ovde. Mere se izduvni gasovi
I to je jedan od pozitivnih efekata. Znači, drastično smanjenje izduvnih gasova. To pre svega zavisi od toga ako je motor u redu, znači ako nema problem sa diznama, protokamerima ili nekim drugim bitnim stvarima koji utiču na sagorevanje goriva i uopšte smešu, onda su izduvni gasovi smanjeni između 40-50 do čak 90 smo zabeležili 2-3%. I to je stvarno ogroman procenat smanjenja izduvnih gasova. Drugi benefiti takođe. Ono što se dobija uklanjanjem gareži iz kompresivnog prostora, to je drastično bolje ili mnogo bolje kvalitet sagorevanja goriva. Branko, hvala najlepše za ove interesantne i korisne informacije. Nema na čemu. Hvala vama. I dok smo Branko i ja vodili ovaj interesantan razgovor, za to vreme je rađen isto tako interesantan test. Ovo je stanje pre. A šta smo dobili posle? I naravno, ovo nije kraj priče o dekarbonizaciji, jer ćemo je ispratiti i u emisijama koje slede.